Beše neki monah, pustinjak, veliki podvižnik u pustinju predelu Aleksandrije. A podvižnik, to je onaj za koga je uživanje strano, onaj koji pravi podvige, koji usamljenost nosi i podnosi. Ilarion se zvao, veliki isihasta, imao je skoro 100 godina. Molio se Bogu nekoliko godina, molio govoreći: pokaži mi, Gospode, koje je lukavstvo đavola kojim oni zadobijaju najveći broj duša za carstvo pakla, koja im je majstorija i metod da odvrate ljude od dobroga puta, da bi ih učinili robovima greha i odveli u pakao. Kako oni zadobijaju više duša za pakao nego li anđeli čuvari za carstvo nebesko? Molio se otac godinu dana, 2, 3 godine i nije mu Bog odgovorio. Ipak, jedne noći kada je bio na molitvi, a beše duboko u noć, čuje Ilarion neki glas: avo Ilarione, molim, Gospode, uzmi krst, sveti krst u ruku, uzmi svoj štap, oseni se znakom svetog krsta, iziđi iz kelije i idi do obližnjega proplanka, i kada budeš stigao na proplanak, stani tamo pored kojeg drveta. Ali se ne boj onoga što ćeš vidjeti. Stoj tamo i gledaj na sredinu proplanka dok ne budem došao. Kada je on čuo da ga je učio da se naoruža znakom svetog krsta, poznao je da je poziv od Boga. Otišao je starac, kazujući molitve u umu, i stigao je na proplanak. Beše velika tišina, ne duvaše vetar te noći. Video se samo mesec i zvezde. Otišao je stari monah pored nekog drveta i stojaše pazeći. Odjednom vide da se na sred proplanka pojavljuje presto, carski tron. Kao da beše od munja, kao plamen ognjeni. Najpre se pojavio presto i začudi se. Zatim vide da dolazi Satana i seda na presto. Ramena mu behu kao nakovanj, koža mu beše kao mastilo, sa dlakom kao što je medveđa sa snažnim kanđama. Imao je krunu, sačinjenu svu od zmija, i držao je u ruci štap u vidu aždaje. Kada ga je video, osenio se znakom svetog krsta. Satana je seo na ovaj presto i 3 put pljesnuo dlanom od dlan. Kada je pljesnuo, ispunio se vazduh đavolskim četama. Pukovi đavola, 1000 i milioni. Jedni koji su izgledali da su od najvećih velmože pakla stojahu blizu njega. Drugi nad šumom i drugi po vazduhu, koliko pogled obuhvati, samo čete đavolske. Kada je monah video tamo toliko likova pakla i toliko đavola, setio se reči iz kelije koja mu beše rečena: ne boj se. Naoružao se znakom svetog krsta i stojao pažljivo. Tada, nakon što su se sabrali kao pesak morski, na svim stranama su se videle samo čete đavola, ustao je Satana na noge i rekao: sakupio sam vas ovde u noći, u ponoć ovde, jer hoću sa vama da obavim ispit. Treba da položite težak ispit. Znate li vi zbog čega sam vas pozvao? I reče jedan: gospodaru, ne znamo. Evo zbog čega sam vas pozvao vamo, da izađe na raport svaki od vas koji zna najbolju mastoriju da obmanjuje ljude i da ih dovodi u moje carstvo, i da mi pokaže kako on obmanjuje svet i kako zaglupljuje čoveka i obmane ga te ga dovede u večnu muku i u naše carstvo. Koji je metod, koja je vaša majstorija, jer u celom svetu to vam je posao, da obmanjujete ljudske duše. Da vas vidim koliko ste iskusni u obmanjivanju ljudskih duša. Koji mi bude pogodio misao, ako mi bude kazao savet kako obmanjuje svet onako kako ja mislim, evo, daću mu da upravlja paklom 3 minuta, postavit ću ga za cara umjesto mene na 3 minuta i učinit ću ga velikim generalom nad ostalima. Tada je izašao jedan iz mnoštva i rekao: živ bio tvoja mračnosti, došao sam da podnesem raport kako ja obmanjujem ljude. No da vidimo.
Ja, veli on, kažem čoveku ovako, more čoveče, idi ti u crkvu i posti, i moli se, i čini čak i milostinju i druga dela dobra. More, ali ni sa đavolom nemoj odnose kvariti. Idi i u restoran, idi u krčmu, na igranke, na provode, na igre na sreću, da bi se i s ovim svetom proveselio. Tim metodom sam obmanuo vrlo mnoge. Ubacujem im pomisao, jer drugu silu nemam. Druga nam se sila nije dala iz pakla. Rajski anđeli imaju od Boga silu samo da ubacuju čoveku misao da čini dobro. Mi imamo silu samo da ubacujemo čoveku pomisao da čini zlo, ali da ga prisilimo ne možemo, jer čovek ima samovlasnost koju mu je Bog dao. Ne možemo da ga prinudimo da zgreši, samo ako je glup i sluša misao koju mu ubacujemo. I tako sam obmanuo vrlo mnoge. Kada izađu iz crkve, neki se zaustave u krčmi, tamo se svaki sretne s rodbinom, s prijateljima, uzme po rakiju, popije po čašu, po neki uzme i cigaru, dođe i koji svirač da mu svira. Iz tog razloga čovek se spotakao, nije mu više ništa koristilo što je ujutru bio u crkvi, jer se uveče vratio iza naše službe. I tako postupam sa svakim. Satana ga je slušao, a potom upitao: jesi li mnoge obmanuo? Živ bio tvoja mračnosti, mnoge. Obmanuo si gluplje od sebe, ali nisi učinio ništa naročito. Zbog čega tvoja mračnosti? Ti kažeš čoveku da ide i u crkvu, da ide i u krčmu, da ide i na zabave, da ide i na sveta mesta, da čita, da se moli, a da zatim ide na nedozvoljene provode, ali Hristos mu kaže u evanđelju: niko ne može dva gospodara služiti, to jest i meni i njemu. Ti si ga podstakao. Možda čovjek nije duševno pripremljen i odlazi nekoliko puta, ali nakon izvesnog vremena dolazi anđeo i ubacuje mu misao: more čoveče, ne možeš hoditi dvema stazama, ili s đavolom ili s Bogom. I čovjek, budući ukoren strahom Božijim, to napušta. More, držim se jedne, jer nema spasenja u hodu po dvema stazama. Jesi li postradao tako? Postradao sam i tako, vaša mračnosti. Vidiš, rekao sam ti ja da si obmanuo gluplje od sebe, dakle znaj da nisi odgovorio dobro. Pozvao je Satana jednog od komandanata, od onih velikih, jednog kapetana, i rekao mu: uzmi ga na leđa, odnesi ga u zbor i udari mu 10 batina po leđima i pošalji ga na dno pakla, jer je glup. Izbio ga je. Umesto da mu zahvali, nije mu se dopao njegov savet, tražio je drugi, bolji. Tada izađe drugi na raport: živ bio tvoja mračnosti, ako te ja ne zadovoljim, drugi te neće zadovoljiti. Da te vidim, junače, kako se zoveš? Hromidaba se zovem. Kako ti obmanjuješ ljude? Evo kako, veličanstvo. Ja kažem čoveku ovako: more čoveče, nema Boga, nema đavola, nema anđela, nema pakla, nema raja, nema večne muke, nema večne slave, sve je ovde na ovom svetu. Ako imaš šta da jedeš i šta da piješ, imaš žena i novca mnogo, ako imaš poštovanje od ljudi, kuću i mnoga bogatstva, ovde je raj. I ako nemaš, ovde je pakao. Dakle, toliko je koliko je čovek na ovom svetu. I jesi li obmanuo mnoge? Mnoge sam obmanuo mračnosti. I ti si obmanuo gluplje od sebe. Znam da si obmanuo, ali glupe, jer one koji poznaju Sveto pismo ne možeš obmanuti. Jer Sveto pismo kaže čoveku da ima Boga, da ima đavola, da ima anđela, da ima pakla, da ima raja, ima večne muke, ima večne slave, ima kazne za greh, ima na nebu nagrade za dobro delo. Sveto pismo je puno takvih učenja i koji ga čitaju ne veruju tebi, čak i više od toga. Bog, kada je sazdao čoveka, stavio mu je u dušu i telo osjećanje Boga. Ma koliko bio kogod paganin, osjeća da postoji nevidljiva sila u njegovoj duši, a to je savest. Savest ga grize kada čini zlo i raduje kada čini dobro.
I glas savesti ne može biti odraz materije, nešto materijalno, jer je nevidljive prirode. Savest je glas Boga u čoveku i čim je zgrešio grize ga. Zašto si tako učinio? Može niko da ga ne kori, može da ga ne vidi niko kada čini greh. Kada god zgreši, taj zakon koji je Bog usadio Adamu prvo nazvani zakonom prirode ili savesti, odmah ga grize. Ponekad ga grize tako jako, ako je greh velik, da ga dovodi blizu očaja. A tada ispunjava se reč koja kaže u psalmima: karanjima zbog bezakonja pokarao si čoveka i istanjio si kao paučinu dušu njegovu. To jest, istanji se nada kao paučina i od mnoge griže savesti skoro da izgubi nadu. Ako se savest uprlja sa mnogo grehova, ponekada tako jako grize čoveka da mu ta griža, to prekorevanje savesti, postaje muka nad mukama. Zbog savesti ne može ni da jede dobro, ne može više ni da spava, ni mira više nema, ni moliti se ne može. Savest grize kao crv u drvetu. Zašto si učinio i zašto si razgnevio Boga takvim gresima? Dakle, uzalud mu ti kazuješ da nema Boga, jer mu savest kazuje i posle savesti kazuje mu i Sveto pismo. Ti veliš da učiš čoveka da nema Boga, da nema đavola, da nema anđela, da nema pakla, da nema raja, ali mu savest kazuje da ima. I Sveto pismo je puno svedočenja po kojima se dokazuje da postoji Bog, da ima anđela, da ima večne muke i da ima večne slave. Dakle, i ti si glup i ne donosiš veliki doprinos carstvu pakla, ne donosiš veliku korist. Tako je postradao i taj đavo, Hromi Daba što se zvaše, koji je došao s drugim raportom pred Satanu, umjesto da ga pohvali, da ga učini velikim nad mnogim đavolskim četama, izbio ga je i pod sramotom poslao na dno pakla, što je glup i ne ume ljude da obmanjuje. Obmanjivao je, ali je obmanuo suviše malo i suviše malo duša u pakao odveo. Postradao je i ovaj đavo, kao i prvi koji je učio čoveka da ide i u crkvu i u krčmu i da čini i Božije i satanino. Dakle, i taj se zlo proveo. I sada, od đavolskih četa koje su bile prisutne, pozvao je sledećeg na raport. I beše ćutanje među đavolskim pukovima, jer behu milioni demona oko šume i onoga proplanka i ne izlaziše ni jedan, jer se bojahu da će postradati kao što su postradali ostali, da će ih umjesto hvale izbiti i poslati na dno pakla. Satana je sedeo na prestolu i čekao da izađe još koji na raport, govoreći: ako mi treći ko izađe pogodi misao, to jest izloži mi plan za zadobijanje duša za carstvo pakla, bolji nego od one dvojice koji su mi pre podnali raport, onda ću ja toga učiniti generalom nad mnogim đavolskim vojskama i postavit ću ga da sedi na mom carskom prestolu 3 minuta. Nakon što je Satana tako rekao, iz onih nebrojenih đavolskih pukova niko nije hteo da izađe, zato što se bojahu da ne postradaju kao što su postradala druga dvojica. Ipak, posle nekog vremena, izađe jedan grbavi sa 4 reda rogova, jedna mu noga pačija, jedna beše konjska, imao je znake pakla na svom čelu, rep beše dugačak od ne znam koliko metara pozadi. I kada je izašao, otišao je pred Satanu, kako on seđaše na prestolu tamo na sred proplanka, i rekao mu: živ bio tvoja mračnosti. Kako se zoveš? Kusi, to mi je ime, tako se zovem. Ehe, vidim te starog i grbavog, čini mi se da ti znaš razne majstorije, da obmanjuješ duše, da ih dovodiš u carstvo moje. Kusi je tada rekao: ni tvoja mračnost ne zna šta znam ja. Da te vidim, čini mi se da si velik majstor da duše zadobiješ. Ni ti ne znaš veličanstveni šta znam ja. Imam majstoriju, jer sam omatorio u borbi sa ljudskim dušama toliko 1000 godina i njome mnoge duše odvodim u pakao. Kao što u zimu padaju pahulje snega, tako ja spuštam u pakao duše svakoga dana. I kako si uspeo
da dovedeš toliko duša u moje carstvo? Ja neću reći kao prvi đavo koji izašao na raport. Čovek zna da ne može služiti dva gospodara i lako ga zadobije anđeo na svoju stranu. Ali neću reći čoveku ni kao onaj drugi glupan da nema Boga, da nema đavola, da nema anđela, da nema pakla i raja. Ne, ne, ne. Jer Sveto pismo kaže da ima i Boga i đavola, i anđela i pakla. Ja toliko kažem čoveku. More čoveče, ima Boga, ima đavola, ima anđela, ima večne muke za greh i večne slave za dobro delo. Ali imaš još vremena. Zar si glup? Baš od danas da započinješ dobro delo. Ne, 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 ne. Jer čuj me, veličanstveni moj, ako je dete, kaže mu, more dete, ti od sada imaš da živiš, dolazi mladost, treba da se oženiš, treba da se provodiš na svetu. Nemoj da izgubiš mladost tako uzaludno, jer život treba proživeti. Ako je mladić, kaže mu, nakon što se budeš oženio i zasnovao domaćinstvo, posle toga ćeš odpočeti dobro delo. Sada jedi, pi, provodi se, čini sva zlata, mlad si. Oprostit će ti Bog, jer on poznaje čovekovu nemoć. Pokajanje ostavi za sutra, ostavi za prekosutra, ostavi za dogodine, ostavi za kasnije. Učim čoveka da odlaže pokajanje od danas za sutra, od sutra za preksutra. Kakvu milostinju hoćeš sada da činiš, ne žuri, pokajaćeš se pred smrt. Sada hoćeš da postiš, da istrošiš zdravlje tela, neka u starosti to bude, jer post je za stare. Hoćeš da se moliš, da izgubiš toliko sati moleći se Bogu, pa sada imaš posla, imaš da gajiš decu, imaš da stičeš kuću i mira s ćerkama, imaš da ženiš i udaješ, imaš toliko toga. I zabunim ga, veličanstveni, sa životnim brigama i stalno mu kazujem, ostavi za drugi put. Kada dođe anđeo i kaže mu, more čoveče, daj podušje za mrtve, ja mu kažem, zar si glup? Sada imaš da odevaš decu, imaš da praviš svadbu, imaš da činiš to i to. Anđeo dolazi i kaže mu, more čoveče, hajde otpočni postiti postove tokom godine sredom i petkom. Ali ja mu kažem, nemoj postiti, jer ćeš izgubiti zdravlje. Ti treba da radiš, da skupiš imanja, da imaš da gajiš decu. Ili dolazi anđeo i kaže mu, more čoveče, ispovedaj se i ostavi greh, ostavi razvrat, ostavi pijanstvo, ostavi duvan, ostavi psovke. Zar još od sada, pa kasnije, pred smrt, ispovedit ćeš se svešteniku, razrešit će te i gotovo. Pa knjiga kaže da te zatekne dobra končina, a dotle se možeš provoditi ovako, s tim da me svi slušaju i stalno odlažu dobro delo od danas do sutra. Ipak, Sveto pismo kaže drugčije. Duh sveti budi ljude govoreći. Danas, ako glas njegov čujete, nemojte da budu tvrdokorna srca vaša. I kao što sam kazao, glas Božiji u čoveku je savest koja ga grize zbog greha i kaže mu, čoveče, napusti greh. Ostavi se krađe, ostavi se bludničenja, ostavi se psovanja, ostavi se pijanstva, ostavi se pušenja, ostavi se zlih stvari, zavisti, zlobe i svađe. Bog mu zapoveda danas, a mi mu kažemo ne danas, nego sutra, preko sutra, jednom u starosti. I kazujemo mu ovako, daj meni današnji dan, a ti uzmi sutrašnji. I tako je, greh u čoveku, kao kad bi uzeo veliki ekser i bradvom počeo da ga ukivaš u suvo hrastovo drvo. Ako ga udariš čekićem jedan put, dva put, tri put, lako možeš izvaditi ekser, ali ako ga ukuješ do polovine, teže je. Ako ga sasvim ukuješ, treba da rastepiš drvo. Takav je i greh, ukiva se u prirodu navikom. Iako čovek ne ostavi danas greh kada je svež, što više stari, tim ga se teže može odvići. Jesi li video u bakru zelenu rđu? Da si bakar čistio svakodnevno, sjajio bi kao sunce, ali ako je ostavljen godinama, uhvatio je zelenu rđu
i ne možeš ga više ničim na svetu oprati, samo ako ga istopiš. Takva je duša kada ostari u grehu. Ako nije danas ostavila greh, neka ne misli da će ga sutra ili preksutra ostaviti lakše. Jer po meri proticanja vremena, greh stari ukiva se u prirodu i uobičajavanje postaje druga priroda. Navika postaje druga priroda i čovek čini greh hteo ne hteo i s velikom se mukom čovek oslobađa greha nakon što je ovaj ostareo u njemu. Navika po kanonskim zakonima crkve jeste 10. stepen greha, jer dalje sledi očaj, pretposlednji stepen. I kada sam video čoveka da se navikao na greh, godinu dana, 2, 10 godina, ne znam koliko, moj je zauvek. I tako ja, veličanstveni, uspevam da ih obmanem, jer hiljade i milioni ljudi odlažu pokajanje od danas do sutra i svi postaju robovi grehu. Jer koji greh nije ostavljen danas, sutra, preksutra sve više hvata korene i sve je teži. A kada čovek hoće da ostavi greh, greh se diže na njega s velikom silom. Tako sam veličanstveni, kao što sam ti pređe kazao, naučio i obmanuo toliko duša da one padaju u pakao, kao što padaju pahulje kada veje, s jednim jedinim savetom. Dobri ljudi, ima još vremena za dobro delo. Ne budite glupi da ga otpočnete baš od danas ili baš od ovoga časa. Dakle, kažem vam, vaša mračnosti, to je moj savet i moja majstorija i imam u paklu četu od hiljade i stotine hiljada mojih učenika koje sam tako naučio i šaljem ih po celoj zemlji da šapuću čoveku na uho. Čoveče, za dobro delo ima još vremena. Sutra, preksutra, za godinu dana, za 2, u starosti. I uspeo sam i uspevam, o mračnosti. Idi i vidi u paklu kolike sam gurnuo i guram ovim savetom. Satana ga je pažljivo slušao, a tada rekao: bravo, najbolji savet da učiš čoveka da odlaže pokajanje od danas do sutra. Baš danas hoćeš da se ispovediš, baš danas hoćeš da se pričestiš, baš danas hoćeš da tvoriš milostinju. Zar ne vidiš da nemaš vremena? Ostavi to za sutra. A sada, pošto si mi pogodio misao, daću ti svoju krunu i štap, da 3 minuta paklom vladaš. I svi da naučite od njega to lukavstvo, da biste doveli što više duša u moje carstvo, da bi se sa nama mučile u vekove vekova. Nakon što je video i čuo sve to, monah je video Satanu da je pljesnuo 3 put dlanom od dlan i kao varnica se ugasio u vazduhu. I ništa više nije video, ništa, i nije se više čulo ništa. I on je ostao začuđen onim što beše čuo, kako Satana obučava svoje učenike i bezbrojne đavole iz pakla da uče ljude da pokajanje odlažu. Tada je došao anđeo gospodnji i rekao mu: Abo Ilarione, molim, gospode, 3 godine se moliš Bogu da ti pokaže kako đavoli obmanjuju ljude i kako ih odvode u carstvo pakla. Eto, video si svojim očima i čuo svojim ušima kako. Idi u svoju keliju, uzmi hartiju, dohvati pero i napiši sve što si video, sve što si čuo svojim ušima, da ostane za naraštaje koji će doći, za poslednje, ova satanina majstorija. Jer ceo svet treba da zna da najbolji savet đavola da bi zadobili duše za carstvo pakla jeste da uče čoveka da odlaže dobro delo od danas do sutra, od sutra do preksutra, od mladosti do starosti, do smrtne postelje, i tako da ih sve u pakao odvedu.